Počeli smo. Hvala Bogu i dobro ide sa sve. Sad tokom leta ili jesen? Pa, sezona zove što treba do decembra. Tako da, sad kreću ovaj, ti turniri, kažem, World serije. Spremamo se, treniramo, spremamo. To je to, startujemo sa tim, da kažem, najče turniri. Kakva je konkurencija? To biće najzbiljne ekipe svetske, tako da, eto, jedna od informacija je da smo u grupi sa Belgijancima koji su... On vodi praktika. Mi smo u principu dobili jedan Masters u Kanadi, jer uglavnom uslovi su se sila da vakcinišemo određene vakcine koje su prihvaćene na zapadu, to su Pfizer, AstraZeneca, Moderna, ali u mnogo kratkom roku su nam dali te uslove, tako da nismo u vremenski uopšte da mogli da... Znači, godinu tako. Sve o svemu niko još uvijek ništa ne zna i mnogo je loše da prikriješ porobe.